E sad reci mi, ko je onako, mogla si već da proceniš, ko puca na pobedu? Ko, jesi toliko sam uveren, ko misli da će pobediti od svih njih? Pa vidi da ti kažem jasno kao dan da je to Anita, tu nema greške. Ona misli da će da pobedi? Ma da, ona je ubeđena da je to, tu nema greške. Što da je dobro odigrala. Ma naravno, pa hvala Bogu. Jasno je to svima koji ima 2 grama mozga i ume da se bere jedan i jedan, to je apsolutno jasno. A ona je ta koja se preobratila totalno, koja ovom vezom pere apsolutno sve od ranije što je radila i što je uradila i napravila Jovani, naravno. Tako da mislim da je ona ubeđena da pobeđuje. Donekle i ja mislim, moje neko mišljenje, a generalno i 90% kuće misli da će ona biti ta koja će pobediti, tako da ona je ta. A zbog čega oni imaju tako mišljenje, premda pokazala je mnogo negativnih strana? Tako je, tako je. Pa imaju tako mišljenje kao i ja, naravno. Zato što je devojka automatski promenila ponašanje iz korena. Bukvalno u 2 dana, u 3 dana, to devojka se totalno promenila, nema više te histerije, nema više te šizofrenije, nema više tih nastupa na takav način. Kada ustane, ona je mirna, ona je staložena, ona odgovara kratko i jasno. To je ljubav posle 3 dana, ne znam ti nija koja. Da se razumemo, ja apsolutno podržavam tu vezu. Apsolutno podržavam iz razloga što smatram da se Jovana spasila i da joj to ne treba u životu, iskreno ti kažem. Tako da mislim da je ona ta i stojim iza toga. A sad, evo recimo, kako komentarišeš da se dotaknemo Janjuša koji se vratio posle takve tragedije koje je imao? Da li su one njegove suze iskrene? To vidimo i sinoć je nešto plakao. Da li si primetila kod njega zaista toliku patnju za bratom i da li je to iskreno ili je nešto drugo po sredi? Da li je zbunjen? Šta je u pitanju? Ne, vidi da ti kažem, ne daj Bože nikom tako nešto da se desi, ne mogu ni da zamislim i da pomislim, ono nije mi dobro, jako mu je teško. Vidi, dobro, on to hendluje od starta, bori se, drži se, znam da mu je jako teško, znam da mu jako fali. Ne da sam ubeđena, znam jedan kroz jedan da su to iskrene suze, puko je prosto, dobro se dugo i suzdržavao da to u sebi nekako zadrži, tako da naravno da je iskreno, glupo je uopšte razmišljati na temu da je to zbog nečeg drugog, brat je brat, mislim, ne da je Bože nikom, stvarno tragediju ozbiljno je doživeo, pritisak veliki, tako da apsolutno je iskreno sa njegove strane to 100%. E sad, njegova izabranica, Aneli, puno toga se, evo sad si videla šta se sve o njoj piše, priča, vi niste čuli ni 1% unutra od onoga što mi sve znamo na polju, da li će ostati sa njom kada bude saznao sve ovo što se o njoj isplivalo? On je izlazio par puta na polje jer je imao taj smrtni slučaj i to je igrom prilike, on je na neki način i zna neke stvari i to, ali on se stvarno, mogu da kažem, stvarno se zaljubio u nju, stvarno mu je stalo do nje i stvarno ima planove sa njom, tako to meni tamo deluje. Kažem ti, kada osjetiš drugačije, kad ti gledaš, nego kad si tamo i kad osjetiš tu energiju, evo ja sam sad imala prilike da vidim da je napolju sve totalni opozit od onoga što se dešava unutra, da, i da mi totalno imamo neko drugo mišljenje unutra od ljudi s polja. Tako da mislim da stvarno, kažem ti, njegova emocija je apsolutno očigledna, evidentna i smatram da, generalno nikada ga nisam videla takvog, gledala sam ranije reality, nikada ga nisam videla toliko, da se toliko vezao za nekog i da mu je toliko stalo do nekog. Sa njegove strane apsolutno sam sigurna da je to tako, a što se tiče nje, vidi, i sa njene strane se vidi ta emocija, ne može prosto to da se fejkira tako i toliko dugo, može neki period, ali ne može toliko dugo, nego je ona prosto takva, eto, malo je drugačija i njoj se dešava što joj se dešava i teče, ti kažeš, 1% informacija koji tamo nama stigne i to nije ni njoj lako i porodica i dete i ovaj monstrum šta sve priča napolju. To si isto videla, naravno, ispratila si. Da, sve sam videla. Moram da kažem da apsolutno mu ne verujem ni jednu reč. Pričala sam sa njom više puta, bile smo baš bliske. Eto, čula sam se u spoljnom svetu i sa njenom mamom i sa sestrom. Tamo ljudi prolaze kroz ozbiljan pakao. Tako da, verujem i njoj, iskreno ti kažem, volela bi da ostanu napolju, da opstanu zajedno. Stvarno bi volela jer su mi mnogo simpatični unutra, mnogo su slatki. Baš su mi onako par, tako da, što se mene tiče, imaju apsolutno moju podršku i voljela bi da to sve bude kako treba. E sad, ti kao jedna
mačka, mogu slobodno da kažem, zgodna u treningu. Da li je tebi neko tamo mogao da parira od muškaraca? Da li si tamo videla nekog ko je mogao da bude potencijalni? Vidi da ti kažem, prosto me to nije interesovalo. Bilo je od starta, bila je priča, povezivali su me sa Mikom dok je bio unutra, dečko stvarno izgleda vrhunski, ja sam to odmah i rekla. Stvarno dečko perfektan, ponašanje, izgled, sve ono na nivou. Ali prosto ja sam neko ko ima ozbiljnu vezu napolju 10 godina, prosto nisam ušla tamo da tražim momka. Ok, naravno kad sam ulazila rekla sam nikad se ne zna, nikad se ne zna, je to da. Period, naravno, glupo je reći nikad jer nikad ne zna šta te tamo čeka, ali prosto nisam osetila tu energiju i to nešto ni sa jedne strane, ni od jednog muškarca, stvarno sam ih tamo ono, posmatrala kao ono, ukućane, da kažem, porodicu, neku živimo tamo, poznaš se neke navike tih nekih ljudi, tako da prosto nula, baš nula, znači imala, ništa. Nema ništa, ma ništa. A šta ti najviše nedostajalo, evo to moram da te pitam, šta ti najviše pada? Da ti kažem, najviše mi je nedostajala Maša, sestrina ćerka, najviše od svega i moja mačka. Kada kažem to mami, ona se žena naljuti, ali iskreno, stvarno su mi njih dve najviše, naravno tu je i naravno moja porodica, sestra, normalno momak, sve, ali eto, njih dve su mi, Maša i mačka, najviše su mi nedostajale. Šta ti momak zamerio, evo? Šta je, da li je postala neka zamerka? Vidi, ni jedna zamerka. Nijedna. Preponosan je, znala sam da imam apsolutnu podršku kad je on u pitanju, vidi, ne bi sebi dozvolila luksus, kažem da sam tamo, ono, nisam klinka, uzrelim sam godinama, ne bi sebi dozvolila luksus da napravim neku glupost, da obrukam i sebe ni svoju porodicu, tako da i oni su to apsolutno znali, znaju kakva sam, znaju kakav sam ja karakter, kakva sam osoba. Doduše nisam ja tamo bila 100% ja, bila 100% ja, zameraju mi to što nisam bila aktivnija, to što nisam bila uključenija u neke priče, kontrolisala sam sebe i svoje reakcije, mislila sam da je to pametnije jer sam jako impulsivna, jako energična, reagujem u situacijama, znači nisam znala, previše je tamo provokacija, previše je svega, malo sna, tako da sam se kontrolisala maks koliko sam mogla, iskreno ti kažem, oduševila sam sebe, oduševila sam i svoju porodicu što sam izašla bez jedne mrlje, tako i njega, tako da... Bez skandala, nema, moram ja da kažem, pošto sam neko ko prati, nismo pisali ništa loše. Ništa, nisu ni imali generalno šta i da su hteli, apsolutno nema što se mene tiče ničega, tako da nema ni jednu zamerku, ponosan je na mene i to je to. E sad, ono što hoću da te pitam za kraj, šta je ono što planiraš, gde sebe vidiš, premda si se izdvojila i negde ljudi su te upamtili i izdvojili, šta je to gde sebe vidiš na javnoj sceni, kada si već tu i ušla si u to kolo? Da, pa vidi da ti kažem, nastavljam život kao što sam ga živjela do sada, planiram da pospešim svoj posao, bavim se fitnessom, trener sam, plan ishrane, suplementacija, te neke stvari, planiram da nastavim u tom smeru, a sad vidi da ti kažem, ako se otvori neka situacija, neka druga, nešto smo mi tamo imali te televizije, pa nastupe, pa pesme, pa ovo, pa ono, možda i bude nešto u tom smislu, jer vidim znači, da danas otvorena si, otvorena si, naravno, naravno, za eksperimente tog tipa. Baš sam se dogovarala sa Ša kad izađe da svratim tamo do studija, da probamo da vidimo ako, kako to ako meni izađe. Ide. Ako izađe, da. Tako da što se toga tiče, u sportu sam ceo život i tako će biti do kraja mog života, tako da nastavljam da tamo gde sam stala, nadam se samo malo bolje, generalno ušla sam i zbog toga i tamo, zbog te promocije, zbog posla, zbog svega, tako da stara sam, ali kažem ti, neke stvari ako se otvore, apsolutno sam raspoloživa i to je to. Odlično. I znači nastavljaš svoj posao, to možemo tako to da spomenemo, je, naravno je. Nastavljaš, jer već ima treninga, jesi već krenula? Nisam još krenula da treniram, da, evo druga nedelja je krenula, ne mogu još da se sastavim, ali planiram tamo od sledeće nedelje do ponedeljka, krećem jako, tako da nastavljam tamo gde sam stala, jača nego ikad. Dobro, i znači možemo to očekujemo, naravno, kada budu krenule emisije, narod pita, to će biti vrlo aktuelno, dosta dobrih tema. Da, naravno. Neko si ko može dosta toga da kaže, da doprinese tim emisijama, tako da, Vanja, hvala ti puno i mi smo tu da pratimo sve što se dešava i naravno da nam uvijek dojaviš nešto što je novo i zanimljivo. Naravno. I eto, očekujemo, eto, pratit ćemo šta se sve dešava. Naravno. I očekujemo da se dosta toga izmrsi, zamrsi. Da, sad te kreće ludilo. Te kreće. Da. Hvala ti puno. Hvala i tebi puno, bilo mi je prijatno i bilo mi je zadovoljstvo. Hvala.